E, sad ću da vam pokažem šta je u Italiji, vuku jebina, kako se dolazi do firme i kojim putem sa šleperom jebenim. Sad ćete da vidite, nadam se da će dobro da snimi ovo čudo. What the fuck? Šte bog. Ne verujem. Fuck! Italijani se napasete i vam sunce. Firma vas je. Ne mogu da verujem. Ajde, otvarajte. Autoput. Ne znam da li vidite, evo prolaze autoput 50 metara od ovog puta. Ali je pruga je tu. Empty živo, gledaj sad ovo. Šlajfu je li ti nanu šlajfu. Ajdu kuma, zakačit ću ogradu. Prošli su. Nakon 500 metara, skrenite desno. Gledaj sad sranje. Ne daj Bože da ti dođe u susret šleper, kamion, ma kola. U stvari kola mogu rikvercati. Šleper ako ti dođe rikvercati, ni jedan ni drugi ne može ti nazad. Može se i s**ti. Sad ćeš da vidiš krivinu ovu, gledaj sad krivinu. E s**li vam da vam s**li. Firmu gdje ste stavili. Ajde špageto, ajde vozi. Te bog te. Sad prvo sranje, krivina, skoro pa lakat, desno, pođu napred zabrana za kamione, pa ustava s**, svugde bi trebala da je zabrana za kamione. Wow, sad gleda ovo sranje. Ajde, kurac. Ti mater ti. Znači, točkovi tačno prošli. Izlomi grane. E, gledaj sad ovo. Gledaj sad mostić. Jebeni. Evo ovo, ne znam da li vidite. Ti lebac, ti reka dole, 20 metara niže. I gledaj ovu krivinu sad. Nem ti, padaj, sve ne pa, popada iz kabine i ustava s**. Ole, te ole, teram ovo čuda u p***u materiju. Skrenite u sljedeću ulicu desno. Evo. Ajde.
nisam. Samo se dovučem autoputa u mater. Odvali priko je put da vas jebo. Vi ste u Evropskoj uniji. S moj. Ali vam. Uš. Usko imam. Jo, majko. Jo, vas. Autoput! To? Sad će da proslavimo sa kantom slatkiša. Ben, ti. Bravo. Može kurac. Jo, kakvi ste pajevani. Pobegneš iz Njemačke od Štaua, začekate u Italiji Štaua. Ljudožderu jedan. Leteo bi da možeš. Preko nas svi. To pumpa na autoputu. Kuća. Kućica. Oni sad reci, ja imam mesto.
Dobro. Svi istovari i utovari nam ogade dan, jebeni. Znači, pao mi šećer. Moram da nadomestim. Kraft jebe. Eće ovo da spremam neku klopu.